Dalje, pitanje za Miljanu i za Zolu. Kako uspevate da odolite jedno drugom? Tako. Stalno ste na milimetar. Pa zbog batine. Pa ne znam, hoće ovo naoče. Evo, ko će, aj ti. Pa tako što sam ja zauzeta, što smo razumni ljudi i moramo da, ja jednostavno moram da se kontrolišem. Čekajte, ljudi. Teško je, ali moram. Šta da ti kažem? A poželiš da ga poljubiš? Naravno. Zola? Ne, šta sam rekla, Milane? Naravno. Pa znaš kako, Milane, vidi sad, da se tu sad ne pričamo o ne znam nija čemu. Niste imali one neke situacije. Da, dobro sam rekla. Ništa, između nas dvoje se nije ništa desilo. Ne, to je isto. Znate, svi mi se družimo, sprdamo se, zezamo se. Desi se moment da se mi zagrlimo, ali reću ti iskreno jednu rečenicu i mislim da ona to već zna. Ljudima će biti napolju jasno, što mi je najbitnije. Mi kad bi tu granicu prešli i kad bi se desilo nešto između nas, ili jutros da se desilo, a moglo se desiti i s moje i s njene strane, ili kad bi se desilo noćas ili bilo kad, ona bi jednostavno u mojim očima pala kao nikad u životu. Ona zna zašto ja to govorim. Da. I pa sad je rekao. Idemo na reklame, vratit ćemo se brzo. Very fast. Very fast. Si uzio Petrucci?